Za sada sam baš zadovoljan sa celom ovom organizacijom. Mislim da je jako bitno što se ovo dešava i trebalo bi da se dešava češće, jer je jako dobar način da se mi kao mladi upoznamo sa radom policije i kako se ovde radi. Da se upoznamo i sa pravima i obavezama i radom policije.